Pogledaj da koliko gleptira četvor koji udario bucku. Pogledaj. Pogledaj. Znači, četvorka gleptira. Eto, sada. Na, koliko gleptira. Bucu. Evo, ljudi, na leptira. Drži samo tako. Gde otiš? Evo, ljudi. Danas paknem ovaj opremu za snimanje. Gledajte da ne provedete nešto na busova. Malo prije sam izgubio veliko. Dok sam izvadio mobil, ono, on odi. Da, prastiš. Evo, pošto radi sve udara na leptira, skoknuo sam do auta. Ne mogu ljudi da se odbranim od komara. Znači, komarci milijardu, moram da begam, ali mi je žele da probam na boblju, sve mi je tiče. Ovo je čudo da se uvijek to. Čudo. Čudo da. Eto, jednog malo gusao sam pusinjao mi. I gledao se gora, se uvijek sapim na tom mjestu. Kakav komad ovdje, ovdje, evo, kao što sam rekao, evo, da, odmah sljedeći, evo, čim, da kažem malo, evo, ajmo, da porasim, ovaj, da uradim dugo. Evo, vidimo, to je ono što... ode, promaši. Evo, sad sam promaši opet. Malo pre promaši i sad sam. Milijardu komaraca, ali našao sam ga. Evo, ovaj je veliki, ovaj je ljudi veliki. Ode, puh, ode. Ode, ljudi, ode buco, ode. Ljudi, to dobar buco. Ode, dobar buco. Ode dobar bucov. Ode krupan i malo pre mi sam tačio dok sam izvadio mobil i zato sam otišao po kameru. Ode, puje, ode, ali mislim da je ovo malo prije bila štuka, jer samo štuka ovako vuče. I 100% je bila štuka. Ili je leptira četvorku dva puta. Buco!
Da ne gubim vreme. Baca. Evo, pogledajte koliki je, pogledajte kolika štuka opet. Kolika štuka, čovječe. Ima se na sedmicu da će. E sad bi trebalo bude treća sreća. S ove strane ostaješ ispred kamere. Evo, ređe s ove strane. Od mene malo čekaj. Hajde, čekamo. Gledaj se, gledaj. Ređe s ove strane. Ljudi, milijardu komaraca. Milijardu. Ne možda peceš. Ode. Ode. Ne, ne znam da se drugi. Na kratko vreme, jako lepo. Izgubio sam dva ovna velika, jednu veliku štuku, jednu zbucovo veliku. Ovo 3-4 komada lisice što sam lovio, nešto sam snimao i mobilne, tako da sve o svemu da za kratko vreme ovo je predivno. Jedan ti komad. Evo, promaši ga, jao, promaši ga.
moram da begam od komaraca. Evo, ovdje. Prvo, evo da prvo. Pogledaj ljudi, pogledaj štuka ponovo. Ponovo je štuka. Na pola on nije uzela. Čovječe, ovaj po treći put. Treći put, brate, ne mogu da je... Jednom se odkrči, dva put je promašila. I znao sam da će da se javi. Znao sam da će da se javi 100%. Čudi me samo ovdje što nema protiša. To mi nije jasno. Sve ima protiša. Toliko ljudi, pozdravljam vas, pozdravljam vas, do sljedećeg druženja, ali moram s komaraca da bih, jeste prelepo vreme, evo opet se javila krupna štuka, ali ništa štuka ne vredi, koliko me komarci počeli.